Dobar dan i ove subote vas pozdravljam iz studija televizije Zona Plus. Pozivam vas da narednih sat vremena ostanete u našem društvu s punim razlogom. Čast mi je i zadovoljstvo da vam predstavim lik i delo moje današnje gošće. Čekala sam je godinama i znam da će ovo današnje druženje biti i poučno, i kvalitetno, i nadahnuto, i još mnogo toga. I to samo u superlativu, jer samo u superlativu mogu da govorim o Lidiji Mihajlović, naše poznato ime i prezime iz sveta sporta. Kaže Lidija, bivša reprezentativka u streljaštvu. A ja ne volim ovaj prefiks bivša, pa vam evo sa zaista velikom radošću predstavljam moju današnju gošću koju pozdravljam i želim srdačnu dobrodošlicu u emisiju Život preko reda i televiziju Zona Plus. Hvala puno, dobar dan. Lidija, bivša reprezentativka u streljaštvu, to me malo buni kao podatak kad na portalima, uopšte u medijima, pročitam vest koja se tiče drugog kola Kupa Srbije. Pa onda veliki uspeh koji ste postigli, pa onda ovo bivša za koje ste vi rekli da tako predstavim i da tako kolege potpišu. Šta je zapravo istina ako ste bivši, niste sadašnji, a vi ne odustajete od sporta, vi ste naše poznato ime i čini mi se da u tom smislu kod vašeg tempa nema odstupanja ili bar ne u velikoj meri. Pa ne u velikoj meri, ali ja sam i dalje u streljaštvu. Da, bivša sam reprezentativka u streljaštvu, ali se i dalje bavim streljaštvom na nivou države. Znači, gađam bitna takmičenja, ono što je bitno za klub, znači kola kupa, finale kupa i državno prvenstvo. Tako da ima me, eto. Još uvijek sam tu, volim da gađam, posebno tu disciplinu mali kalibar koja je u letnjem periodu. Tako da sam na drugom kolu i na finalu kupa stvarno imala dobre rezultate. Posebno ovaj na finalu kupa. Da, završila sam kao sedma, ali sam ušla kao druga sa drugim rezultatom od nas osam u finalu. Tako da je rezultat sam po sebi bio kao u ona najbolja vremena. Jer to onda znači da vi zapravo radite kao trener, ali to znači da sve vreme radite na sebi, je li tako, na svojoj kondiciji u tom smislu? Više, ne toliko kroz trenažni proces, znači nemam vremena ni za treniranje, ali samim prisustvom i samim ponavljanjem svega, bukvalno to je kao da radite mentalni trening svakog dana. Tako da kroz to treniranje sa mlađima, pogotovo, kažem, taj mali kalibar i sve to dugogodišnje treniranje nekako je tu još u rukama. Tako da, baš se radujem. Dobar sam taj rezultat pukla. Stvarno sam imala dubok naklon svih mojih prijatelja, sadašnjih reprezentativaca, takmičara. Pre svega želim nekako da svojim rezultatima pokažem našoj klupskoj, da kažem, deci, da se to može još, da to je jedan dugotrajni sport i da mogu dugo da traju i da se bave time, a i da ove mlađe generacije iz drugih klubova verovatno ne znaju ko sam ja, pa da kroz rezultat kad vide koliko sam ovih krugova pogodila, da pitaju koja je ona tamo teta koja je to uspela. Pa dobro, to na izvestan način bude onako dobra satisfakcija. Jeste, meni je baš bilo ekstra tog dana. A koliko se često takmičite? Ako se uopšte takmičite, mislim, na ovaj period? Da, takmičam. Još uvijek sam u tom takmičarskom, da kažem, zato što imamo izuzetno mladu ekipu. I ja im nekako dobro dođem, da malo povučem ekipu. Došlo nekako i do smene generacije kod nas, baš u ovom... U poslednje dve godine imali smo fantastičnu decu koju taman smo ih doveli do rezultata da gađaju po finalima. Sticam okolnosti, njihovi životi su ih odveli na različite strane, u različite države. Tako da smo u jednom trenutku izgubili jako dobar broj dobre dece koji su otišli. Tako da je smena generacije kod nas i zato još uvijek probam da ih povučem nekim mojim rezultatima, pa koliko uspemo. To znači da
mislite na motivaciju? I na motivaciju, ali i moj rezultat dobro dođe za ekipu da uzmemo neku medalju na državnom prvenstvu, jer se klub i sam finansira od toga. Zapravo, da bi se finansirao od grada, mi moramo da imamo postignute rezultate na državnom prvenstvu, na finalima kupa, tamo, znači, tačno se zna na kojim takmičenjima moramo da osvojimo medalju da bi od grada, jer smo mi inače klub od interesa za grad i finansiramo se od grada, tako da je jako bitno da uzmemo medalju na državnom. Ne samo zbog toga, nego prosto nam je to cilj da dobro gađamo, da kao Niš, kao ekipa uzmemo medalju na državnom prvenstvu. Sa mnom ili bez, sve jedno, ali jako bitno. Kada je reč lično o vama, hoću da krenemo od vaših prapočetaka, uslovno rečeno. Uvek mi je onako motiv više i izazov takođe da razgovaram sa ženama koje se bave ili neobičnim poslom u odnosu na svoj pol. Kada je reč o sportu, onda je izazov još veći i još jači. Možda će zvučati kao stereotipno pitanje otkud vi baš u streljaštvu, ali zaista više u onom psihološkom smislu me interesuje šta jednu ženu motiviše da se okrene takvom sportu. Da li je to zaista pretežno muški sport ili je to samo jedan naš stereotip ili možda predrasuda? To je predrasuda. Prvo, ni ja nisam znala da postoji streljaštvo kao sport. Ja sam se bavila dugo ritmičkom gimnastikom. I, znači, ja sam krenula, išla sam u osnovnu školu Vukarađić i tu sam krenula sa ritmičkom gimnastikom. Pa nešto malo sportska gimnastika, ali nisam mnogo ja probala neke sportove, pa sad na ovo, pa sad na ono. Ali, znači, gurala sam dugo ritmičku gimnastiku. I kada smo krenuli kroz predmet odbrane i zaštitu u osnovnoj školi Vukarađić, sada pokojni Čolović je sa nastavnikom fizičkog vaspitanja u samoj školi namontirali su 4 aparata za mete, nosače meta i nekako skutkali tu streljanicu malu, ali da naučimo praktično osnovne stvari kroz taj i sport i predmet odbrane i zaštita. I tako se taj sport meni nametnuo. Meni je, sticam okolnosti, na prvom treningu tadašnji trener rekao, a kako, bit će nešto od tebe. Mislim, ko bi to uopšte, ali to je posle toga jedan dugogodišnji rad. To je samo taj talenat što mi pričamo stalno o njemu, to je samo jedan možda pokazatelj na koju stranu treba dete da krene. Šta mu leži, šta mu je dobro, čime bi trebao da, šta da izabere, da kažemo, u životu. Ali i kroz ovaj moj, da kažem, rad sa decom, da nekako, još uvijek kratko neko iskustvo, pokazalo se da talenti samo prođu i kratko budu i odu. Samo radnici i to nešto što tera da se stalno postiže neki rezultat. Ja imam afinitete, ja sam inače sportski tip. Volim sve da gledam, volim sve da pratim od tenisa. Tenis pratim od IHH vremena, ali svi sportovi, da kažem, nekako su mi onako kao bliski. Ja to volim prosto. Ali i taj talenat za koji sam kao posjedovala još na tom prvom treningu, mnogo posle godina pokazuju se tek onda rezultati neki. Mnogo treba rada i truda. Nije muški sport i tekako ima žena koje su jako, jako uspešne, koje su pandan muškarcima. Eto sada je to neka nova posle, ja mislim da se posle Londona, posle olimpijskih igara u Londonu promenilo i to da žene gađaju mušku disciplinu, da smo se potpuno izjednačili. Po meni, nažalost, puno je, naporno je, puno više metaka, znači u disciplini mali kalibar 3x40 se sada puca, to je mnogo metaka, mnogo vremena, ali ne zaostajemo za muškarcima. Znači, pokazalo se da ženski rezultati, sad kad smo jednaki, da kažem, u broju metaka u disciplini, tu smo u ravni sa njima. Šta to znači broj metaka? Pa, muškarci su gađali trostav, to je disciplina mali kalibar, malokalibarska puška, bojeva municija na 50 metara i puca se napolju. Znači, na daljini od 50 metara puca se 3 stava. Šta? Klečeći. Aha, dobro. Klečeći. To hoću da objasnimo baš lajcima, jer ja sam lajk. Ok, pričat ćemo svemu. Znači, klečeći, ležeći, stojeći. I ranije su devojčice, odnosno žene, pucale 3x20, znači duplo manje, ali sada su to izjednačili sa muškarcima i sada mi gađamo 3x40 metaka po stavu. Znači imamo probu,
u klečećem stavu, tako se kreće, proba, klečeći stav i posle 15 minuta sudija kaže stop, krećemo u meč, ko se upucao, upucao se, ko se namestio, namestio se i krećemo 40 metaka za ocenu. Kada strelac opali svih 40 metaka za ocenu, znači onda tamo na elektronici klikne sledeću probu za ležeći stav. Kada se upuca u ležećem, klikne za meč i tako posle stojeći i to je kraj. To traje 2 sata i 45 minuta. Dobro, i u tom gađanju vremenska ograničenja, jel postoje? Imamo i vremensko ograničenje, da. Zato što sada razmišljamo o tome, znači da li se tu gleda kvantitet, kvalitet, vremensko ograničenje, broj pogotka, mete. Ne, mi imamo vremensko ograničenje. Ja, znači, mogu da ovaj stav sporije gađam, a da nadoknadim to vreme u sledećem, pa malo više vremena ostavim za stojeći, pošto je on malo teži, da kažem, za gađanje. Ova dva su vezana čvrsta, ali su i oni veliki izazov. Znači, tu mora jako oprezno da se gađa. Pa imamo tu uticaj vetra, pa vremenskih neprilika može da uvijek. Ali da li se i o tome vodi računa da uslovi budu adekvatni? Ne, znači, tog dana šta se desi, desilo se, po tom vremenu se gađa. Aha, to znači da se takmičari zapravo prilagođavaju trenutnoj situaciji. Okolnostima. I ta disciplina je po meni zato tako izazovna i ja zato volim nju da gađam. Znači, desilo se da mi se u Novom Sadu spremamo na 40 i plus. Znači, ne je normalno pakao. I odemo na svetsko prvenstvo u Minhen gdje smo morali da kupujemo kapice, rukavice, da se u toku pucanja da nosim kapu, šal, da me pokrije trener ćebetom koliko je bilo hladno jer smo na polju. A trenirali smo na plus 40. I to su situacije koje... I bili smo treći na svetu ekipno. Svaka čast. Eto, to su sve momenti koji ovako čoveku kad razmišlja o tom sportu prosto ne bi pali na pamet ili bar ne jednom lajku. Moram da kažem da mi o Nišu, da kažemo ove naše niške televizije gde ja i gostujem često, opet dotaknemo streljaštvo pa pričamo, pa se to snimi, pa se to vidi. Mislim da na ovom nacionalnom jako malo se zna tačno o streljaštvu, o čemu mi pričamo i šta je to. Svi misle da je to mala puškica, vazdušna, da, ja sam bio u vojsci, da, da, pucao sam. Mi gađamo, znači, vazdušnom puškom, vazdušna puška se gađa u zatvorenom prostoru na daljini od 10 metara. Centar, samo na tačkicu je pola milimetra prečnika. Mali kalibar se gađa napolju na 50 metara. Rekli smo po svim mogućim uslovima šta se desi. Možda bude hladno, možda bude izuzetno toplo, možda bude vetra, kiše. Možda bude promenljivo vreme, malo ovako, malo onako i to je sve za sportistu da mora da se prilagodi situaciji. I od tog vašeg prvog takmičenja u školi koje se desilo sticajem okolnosti, da ne kažem slučajno, pošto u slučajnosti apsolutno ne verujem, to sam vrlo rigorozna, kažete, usledile su godine intenzivnog rada. I sada sa ove tačke gledišta, kada pogledate u retrovizor, da li možete da izvagate šta je značajno? Pričali ste o talentu, pomenuli rad, treniranje. Hoću da kažem, da li zapravo možete da izvršite određenu procenu hijerarhije? Da li je značajnije biti talentovan od truda ili prosto ne može da se pravi takvo poređenje, da je jedan napredak, jedno postizanje izvanrednih rezultata koje ste vi u životu postigli, zapravo simbioza svih tih faktora koja će podrazumevati i talenat, i rad, i treninge, i odricanja, ali sa druge strane i satisfakciju kad postignete. Nekako talenat, kao rekla sam, on da, može samo kao neko usmerenje. Ali mislim da je rad na prvom mestu, ozbiljnost, znači svi ti elementi zajedno, ništa ne može da se izdvoji. Znači, kažem u ovom nekom kratkom trenerskom životu, a radim u klubu od 93. sa mlađim kategorijama, pa kasnije sa, nažalost, sad sam... A koje su to mlađe kategorije? To su početnici, da kažemo. Koliko godina? Četvrti razred osnovne škole, pa do osmog, to je ono što je za nas zanimljivo, da u tom periodu napravimo od njih, da kažemo, takmičare. Naš cilj je da pravimo reprezentativce, osvajače značajnih medalja. Četvrti razred su najmlađi polaznici. Najmlađi, da. Iz čega oni pucaju? Vazdušnom puškom. Ima posebno male zastavine puškice.
one su kilo i nešto teške, kilo i 400, znači gledamo da to dete ima neku minimalnu, da kažem, konstituciju da može da bude samostalan, da može da stoji i da drži tu pušku, znači da ga ne opteretimo previše, ali svakako počnemo sedeći. Znači, sedi i kroz to sedenje, znači, uči prvo nišanske sprave, uči da shvati terminologiju stajanja puške. Šta je to kad puška stoji? Bukvalno stoji ispod crnog kruga i ne mrda se. On tu sliku mora da ima i da shvati šta je to stajanje. I to je moment kada on treba da povuče u pravom deliću sekunde da povuče okidač i da pogodi tamo taj centar. Znači, prvo sedi, uči, gleda, zapaža, vežba, okidanje. Mislim, to je jedan dugotrajan proces. To nije samo stanemo i pucamo, kao što većina misli. Šta staneš i pucaš i to mi je kao neki sport. Mnogo sadržajnije, mnogo više, mnogo dublje, mnogo, mnogo svega ima tu. To ne znači da ako ja nekog obučem u one naše jakne i pantalone, da će on odmah da gađa. Evo i moju pušku ću da mu dam. Sve. Znači, moje neko obuče, to ne znači da će on da bude strelac za 3 dana ili odmah danas. Mnogo toga, tehnika stava, disanja, nišanjenja, okidanja. Sve može da bude idealno. I ako se samo ovaj prst u trenutku, u bitnom trenutku, pogrešno pomeri, sve to pada u vodu. Znači, mnogo više stvari treba da se odradi u jednom trenutku, da se to sve pogodi i da u pravom trenutku se povuče prst. I pogled. Ne znači da i ako neko ima loši vid, da će... E, to sam htjela da vas pitam. Da li je... Ne. Nije presudno. Perfektan vid nužnost. Nije nužno, znači postoje naočare koje, znači, da neću reći specijalne, ali su sada prilagodljive za sportistu. Znači, to je jedna okrugla staklenica, tačno prati, znači, nišan. Naši nišani ne uvećavaju, to su obične rupice, samo zoom kroz tu nišansku spravu, znači, nemamo nikakve uvećanja, kao što ljudi misle, čak i na malom kalibru na daljini od 50 metara. Znači, to su obični nišani, imamo filtere za napolju, recimo kad smo napolju možemo da biramo boju kroz koju ćemo da gledamo. Ako je previše sunca napolju pa nam blješti meta, onda možemo da stavimo filter neku sivu boju da bi ugasili to svetlo, da bi lepo prilagodili to. Ili ako je suviše mračno, stavimo neku zelenu pa onda to lepše se vidi. Eto, takve stvari. Ali staklo, da, dioptrija, da, od nareže se takvo stavimo. Imamo i strelce i vrhunske koji su pucali sa naočarima i jako uspešno. Kada je reč o deci i da tim pitanjem, odnosno vašim odgovorom, zaokružimo ovaj deo priče, uz više puta pominjan talenat, uz svu vašu priču o tome koliko je potreban rad i kakvo je na kraju krajeva vaše zapažanje iz tog rada sa decom, koje naravno zavisi i od njihovog uzrasta. Šta je zapravo odlučujuće u toj priči da deca shvate i prihvate da držanje oružja nije zapravo ono što su videla na televiziji ili čula od starijih, čitala, videla u stripu ili bilo gde. I zapravo da li se ispostavi da je taj susret sa oružjem i korišćenje istog u životu, u sportske svrhe, zapravo jedna te ista priča ili su to ipak varijacije na istu temu? Rekla bih da su to i varijacije na istu temu. Pričali smo i o tom talentu, znači da to nije samo talent presudan za dobrog sportistu. Ali ono što je bitno kada deca dođu kod nas, da oni razbiju sve predrasude o tome, o oružju, šta i kako je. Da, neko voli to vatreno, to je čuo, to je video, oni bi to da probaju. Ali pre svega našu decu učimo i da, kada dođu u streljanu, nauče ponašanju sa oružjem, bezbednost, da znaju kako se ophodi sa oružjem, sa puškom, gde ono stoji, kako se ono stavlja na sto, kako se nosi da ne bi došlo do samopovređivanja, da ne povrede drugi u prostoriji ili uopšte bilo gde kada imaju pušku, kada su u kontaktu sa njom. Pričali smo da... Jer deca imaju svest o opasnostima koje postoje, zapravo o obazrivosti koje je nužnost i u bavljenju tim sportom, ali generalno u životu? Pa mislim da znaju, ali znaju da mogu da povrede, ali mislim da ne znaju ništa pre toga i posle toga. I zato ih mi učimo kako, šta, kad nosi pušku, kako se nosi, gde, da ne okreću pušku prema
tu u prostoriji, prema drugoj deci. Da li, ja sam je sada uzela iz ormana, da li ne znamo, mi 1000 puta proverimo da li je neko opalio i zanio dijabolu, da, možda je neko umeđu vremenu zaboravio pa je vratio. Ne okreći pušku prema drugaru, drugarici, kada punimo, da, prema meti. I pričam je onako baš na njihovom nivou, da kažem, eto, slučajno se nešto desi, pokvarila se opruga, pokvarila se puška i ako se nešto desi, puknućete u metu, ali da nećete povrediti nikog u svojoj blizini, nekog, ne daj Bože, tu ustreljani. I to je naša, znači, prva tema i bitan razlog da ih naučimo bezbednosti, pa sve ono ostalo što ide uz to. Pričali smo da je talenat samousmjerenje po meni za bilo koji sport, ali da bi ostao u tome, imali smo mi talente koji su brzo odustali, došli do nekog nivoa. Razlika u tome kada dete dođe sa starijeg uzrasta, pa kao, ajde da probamo sa njim. U jednom trenutku se sretnu i sa ovim što je krenuo ranije i ovim što je krenuo kasnije, sretnu se na nekom rezultatu. Nekome treba malo više vremena, neko malo brže dođe do toga. Ali ono što je jako bitno, nama su bitna deca da se vežu za klub. Po tome vidimo kakav će sportista da nam bude, vidimo i to kako pristupa treningu, vidimo kako se ponaša na treningu, da li ono što kažem, sve vidi, sve zna, da li je usmerenje na treningu prema meti, koncentracija, posvećen potpuno tome. To je nama bitno. Nama su bitne deca koje sede posle treninga u klubu. Ne odu samo, dođu, odpucaju ono klasično, plastično što mi kažemo. Odrađivanje i ode. I onda kad krenemo malo dublje u to, onda kažemo streljaštvo nije samo, niti počne kada uđeš ovde, niti se završi kada izađeš iz streljane. Ti u streljaštvu, kada vrhunski sport, kada krene da postiže neke rezultate kod njega, tražimo da bude još bolji i bolji. Znači on praktično misli i kući, misli i planira trening zajedno sa trenerom. Bez obzira šta ja kažem, šta će sutra da se gađa, on mora, znači ili ona, uglavnom su ženske kod nas u klubu, više ih je. Ona planira trening, planira šta će da radi, kako će da prevaziđe taj trening, zadatak koji dobije i takve stvari. I ta deca, po tome i vidimo da su se vezali i to su budući sport. I oni žele da budu ono što sam bila ja. A koji je vaš najbolji rezultat u životu koji ste postigli? Moj lični? Da. Pa bilo ih je više. Ako gledamo koju sam medalju osvojila, da. Ali moj lični, iz više razloga je bio kad sam bila najbolji strelac sveta i kada sam na finalu svetskog kupa bila prva. To znači da najboljih 10 strelaca na svetu gađamo tog dana, nas 10 najboljih na svetu i ko će biti najbolji. I ja sam tada bila najbolja. Koje godine to bilo? Mislim da je to bila 2009-10. godina. Mislim da je to bilo odmah posle olimpijade. Pa to nije bilo tako davno. Pa nije bilo tako davno. Meni je to sve kao juče. Moje život je pre i posle nekog takmičenja. Tako se meri moje vreme. Znači, ne datum, ne mesec, nego pre Vuksija, znači oko olimpijade sam pucala, u olimpijade, da, lupam sada, sređivala sam stan posle olimpijade. Ili sam radila ovo pre olimpijade. Znate, tako, znači, te godine i to. Sve ima veze sa tim. Jer živim po kalendaru Streljačkog saveza Srbije i svetskog kalendara. Ali da li to onda znači i da živite od takmičenja do takmičenja? Da. Da. Evo sad ova sezona je jako, jako gusta. Jako, nismo imali slobodan. Maj nam je bio malo, ono, da kažem, laganiji i labav. Mogli smo malo više maja mjeseca sada da budemo u kući i to ne bilo dobro došlo da vežemo što više treninga, da spojimo za sezonu koja tek ide, ali vazdušna puška, ja nisam imala vikend kući. To je bilo strašno. I evo sada završit ćemo jako kasno. 25. avgusta završit ću sezonu koja je počela oktobra. Jako dugo. I posle toga, šta, mesec dana odmora i to je to. I odmah krećete u novi ciklus. Da. Mi praktično bi trebali septembra već da krenemo, ali pošto nama uvek tako kraje dugo sezona, traje, mi ćemo krenuti malo kasnije. Znači, krajem septembra. Sad ova godina je posebno specifična zbog nove streljane koja se privodi kraju. Probili smo već 2 roka nekako da kažemo, ja sada vodim time. Nešto je trebalo da bude aprila, pa sada juna, zbog neke problematike, ali praktično je 90% posla odrađeno i sad čekamo da finiširamo. I to opremanje streljane zahteva neko vreme. Ja sam se ohrabrila da posle mnogo, mnogo godina, ja mislim da je posljednje takmičenje u streljaštvu bilo državno prvenstvo
1994. godine u hali Čajer, u maloj sali Čajer. Da, ohrabrila sam se da konkurišem ove godine za organizaciju takmičenja. Baš zbog tog novog strelišta koje očekujemo i zato molim Boga da se to sredi na vreme, da kažem, da imamo mi prostora da ga uredimo, da bude lepo. A kad se osvrnete i prosto evocirate uspomene, eto sada ste pomenuli dan kada ste bili najbolji na svetu, kada ste postigli taj vrhunski rezultat. A zašto taj rezultat ima još veću težinu? Zato što, pazite, naš, nažalost, pokojni dugogodišnji trener i trener reprezentacije Zoran Stojiljković, celog života me, znači, ono, vuko kroz život i borio i gurao i gurao u smislu možeš, ajde, idemo, trening, trening, trening. I prošli smo kroz jedan stvarno težak period. Moj život, ceo taj streljački, prošao kroz sankcije, kroz tu nemaštinu, kroz tu improvizaciju pucanja, jer ja nemam strelište u disciplini u kojoj sam bila najbolja na svetu i disciplinu koju sam stvarno dobro gađala. Ja nemam strelište, uopšte. Znači, ja sam na jednom trenažeru improvizacija pucanja. Znači, na trenažeru u 10 metara ja pucam kao da sam na polju i on je dobar iz više razloga, štedi municiju i sve to, ali realna situacija je realna situacija. I onda ja zbog toga što idem iz jednog zatvorenog prostora, ja moram da moji radari rade 1000 puta više u odnosu na druge, jer ja se srećam sa nekom situacijom za mene. Bila sam najbolja u trenutku kad su svi krenuli na nas, ono što se kaže, da me izbaci iz reprezentacije zato što ne pucam dobro u vazdušnu pušku, a najbolja sam u malom kalibru. Još otežavajuća okolnost za mene bila zato što je moj trener lični postao selektor. Ja to nisam shvatila kao, sad ću ja da prođem kroz reprezentaciju, pucala ja, ne pucala ja, idem na takmičenje da se šetam. Ne, ja sam to shvatila kao još jači teret, još teži kamen na mojim leđima, jer znam moj trener je selektor. Ja ne smem prvo njega da razočaram, ne smem njega da obrukam, ne znam da ga dovedem u situaciju da me on izbaci. Da kaže, ja sam te stvorio, ja ću da te isteram iz ove reprezentacije. To nisam smela da dozvolim sebi. U šali mi to kaže, ako loše puca, šta ću da radim? Moram da te... Naravno, da. Tu nema, moja si pa nema veze. Još teže i ja budem u sve te pritiske sa strane koje su vršili drugi treneri, da me izbaci moj lični trener iz reprezentacije, ja budem još i najbolja na svetu. I to mi je bilo najveća sreća i radost. To je jedina medalja koju sam tada primila gde sam malo i plakala, jer sam prošla kroz jedan pakao, a opet sam došla na vrh sveta. I kad razmislite i setite se recimo Barcelone 1992. godine, pa onda svetsko prvenstvo 2006. pa Peking 2008. Koje su emocije u vama te koje preovladavaju? Zapravo, da li se setite tog trenutka kada ste osvojili medalju ili se presetite uloženog truda i rada, priprema, poteškoća. Sve to padne u vodu kada se uzme medalja. Pazite, ja gradove selektujem po tome ako sam u nekom, neka zemlja, strana gde smo bili, ja zavolim tu zemlju gde sam dobro pucala. gde sam dobar rezultat ostvarila, gde sam osvojila medalju, meni je taj grad fenomenalan. Ja se tamo dobro osjećam, ja to pamtim po tome. Ali kad se uzme medalja, taj trud i rad, sve to padne. To je tog trenutka takvo jedno olakšanje da ja to ne mogu da vam opišem. Jer stvarno je teško treniranje, dva puta dnevno, više sati. Ja sam se opredelila za to. To je bukvalno, uđete u fabriku i sad radite ceo dan, mašina samo štancuje. Tako i ja. Samo pucam, pucam. Tehnika, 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 automatizam, tehnika, automatizam. U jednom trenutku da moram da budem robot. A emocije stalno, ono, ludilo. Ne znate kada će šta da vam se desi. Znači, ne možete to. I strema, i želja, i volja, i hoću, i moram, i sve odjedno. I morate to sve da u jedan uski, uski, uski prolaz da provučete, da se ništa ne poremeti, da sve ostane mirno, da srce spustite, puls, da budete mirni do kraja i da to odradite. Stoji vam država, stoji vam prijatelji, komšije, pre svega stojim ja. Sama prema sebi je najteže čovjek da se izbori sa sobom u ovom mom sportu. Ja nemam zamenu.
Mene neće trener da izvuče, pa na pola da me vrati, pa ajmo malo pauza, pa za... Ne, sve što radim, radim sama. Ja nemam pravo na grešku. I zato je tolika težina u tom sportu, u tom streljaštvu. Zato što sve što odradite, to je vaše. Da, uz trener, u pomoć njegovu i sve ostalog, i tehnika, i puška, i najbolja oprema, i najbolja puška, da. Ali opet, čovek, emocija, rado, sreća, tuga, bol, tog trenutka, šta god da se desi, vi morate da budete mirni. Da li sam zdrava, da li sam... Ali kako kad vam, recimo, desi vam se neki problem u životu, recimo, morate na takmičenje. Sad ste me potpuno ganuli ovom pričom gde morate da umirite sebe. Ja sam da utišate srce, puls, um. Da. Um? Da. E pa to je, streljaštvo po tome je da kažem, prvo što je pojedinačni sport, što nemate pomoć sa strane. Znate, ja kažem deci, da ne omalo važim druge sporte, ali ja kažem deci, evo u košarci, baš pričam tu priču, eto u košarci, znači oni imaju 30 sekundi napad, ili koliko već, manje, baci loptu, promaši koš, skoče ovaj drugi, hvata loptu, još jedan napad imaju, pa skoči ovaj, pa faul, pa sad ćemo iz početka. Kod nas to nema. Znači, šta god, to se sve u toj sekundi desi. Promašila sam, pogrešila sam, poranila sam, zakasnila sam u tom deliću sekunde. To je moja greška. Nema popravnog. Ali to skupo košta? Nema popravnog. To je što je. Ako palite 9, gotovo je. Nije ono koje sudi, ali mogu ponovo. Ne. Ja sam bolesna gađala. Bolesna sam gađala finale svjetskog kupa. Ja znam šta se dešava s mojim organizmom. Ja znam šta me čeka kad se vratim. O tome ćemo u nastavku priče. Sada predlažem jedan intermeco, pa ulazimo i u samu završnicu današnjeg druženja sa Lidijom Mihajlović. Ostanite uz Život preko reda. I evo nas ponovo u studiju. Moja i vaša gošća Lidija Mihajlović, bivša reprezentativka u streljaštvu. Lidija, u jednom od vaših intervjua, citiraću vas, kada sam saznala dijagnozu, ceo svet mi se srušio, iako sam u tom trenutku bila najbolji strelac na svetu po rang listi. O kojoj dijagnozi se radilo i imate li problem da pričate o tome? Ili je zapravo bolest nešto što vam se desilo kao izazov i kao situacija da budete primorani da promenite nešto u svom životu ili od svega toga pomalo? Sad slušam pitanje koje je tako bilo obimno i moje pitanje samo u tom trenutku. Ali kad se to desi, nema šta, nema izbora. Znači, borimo se za život. Nažalost, pogotovo što godinu dana pre toga da se desi mom bratu, da u našoj familiji takav, znači, prvo da kažem, otkazali su mi bubrezi. To se desilo mom bratu, pa je moj otac dao njemu bubreg. Sve je to bilo okej, ali su neke druge komplikacije nastale i on je preminuo posle 6 meseci. Vaš brat? Da, dok smo se mi borili za njega. Šta ćemo, kako ćemo. Ja vidim da nešto se dešava sa mnom. Ja sam bila na nekim pripremama u Mitrovici. Baš se spremam za finale svjetskog kupa. A evo sad, znači, promenili smo cev koja je jako bitna. I kaže trener meni, ajde kad već ideš tamo kao trener, ajde probaj da pucaš popodne kad nemaš obaveze sa decom, pucaj popodne malo kao trening i da vidimo kakva je ta cev. I ja se oduševila, to je, znači, bilo nešto fenomenalno. Ja pucam kao zmaj, što mi kažemo, to su sve centri. I zovem trener, dođi da vidiš, ovo je strašno, ovo je super, pucat ćemo s njom finale svjetskog. Međutim, meni krenu tada da otiču nekako čudno noge. Ja se to povezivala sa mojim dugogodišnjim stajanjem. A koliko ste godine imali? To se desilo, evo ja sada guram 9. godinu, znači pre 9 godina se to desilo, znači 41. druga. I to sam sve povezivala sa tim mojim naporima, međutim vidim da to nema veze, da je to nešto čudno, da je to potpuno drugačije. I da je moj brat, ja mu kažem, rekao nešto, pa idi do moje doktorice, pitaj. I ona kao, ajde počet ćemo sa tom prvom analizom. I kad sam ja to pročitala, ja sam joj znala
u kom pravcu to ide. Jer oko brata smo se jako puno informisali šta kako. I onda sam ja prepoznala već simptome koji idu u tom pravcu da će meni bubrezi kad tada odu. I onda ja krenujemo sa doktoricom da pričamo šta kako. I onda pazimo, ajde, kao da... Kaže, štedi se malo. Kažem, kako da se štedim ako ja gađam, kako da se štedim? To je naporno, puška 5-6 kila teška. To su svakodnevni trenici. Ajde da probamo. Ona kaže, pazi, nećemo da se odreknemo svega. Imala sam dobru ekipu doktora u Nišu, znači sa nefrologe. To je odeljenje za transplantaciju i pratili su me non stop. Ja sam često išla na te kontrole. Ja vidim da to ide. Koliko god ja da probam nešto, ne. Ja sam čak, znači to... U Voxiju na finalu svjetskog kupa ja sam pucala, znači, sa već tom dijagnozom. Nije bilo još poodmaklo, ali bukvalno svjetsko prvenstvo sam gađala. Znači, otpucam jedan stav, odem do toaleta, izmerim pritisak, da vidim koliko je to odmaklo, da ako treba nešto da popijem, pa se vratim. Na svjetskom prvenstvu? Da. Pa otpucam drugi stav, pa opet odem, merim pritisak, da vidim kakav je, pa se ponovo vratim. I tako, probala sam da izučim i da dam maksimum. Još uvijek nisu znali svi, ali većina je znala da sa mnom nešto već nije u redu. Nažalost, odem, to je ono sportski, da kažem, nemam pojma kako da drugačije da nazovem. Znači, idemo, i ja sam to tako završila, znači, finale svjetskog kupa, odlično, svjetsko prvenstvo, treći smo bili ekipno. Finale svjetskog kupa, budem najbolja. I sada kreće nova sezona osvajanje kvota za London. Znači, kvote se osvajaju na svjetskim kupovima. Moram da budem u vrhu, znači prva, druga, treća eventualno, ili na svjetskom prvenstvu, u finalu, ili tako nešto. Znači, bukvalno uvijek je vrh u pitanju. I mi krećemo za Koreju, ili prvo bio je Sidney, pa idemo u Koreju, ne znam koji beše grad, u Changwon, da gađemo svjetski kup, da se kvalifikujemo za Sidney. Ja sam tamo, ja sam se bukvalno vratila i odmah sam ostala u bolnicu. Već sam tamo vidjela simptome, katastrofa. Nisam dobro gađala. Čak sam dobro gađala kako sam se osjećala. I kad sam došla, bukvalno sam prespavala i otišla sam kod doktorici. Samo sam rekla, probajte da me vratite ono što se kaže na fabrička podešavanja. Kad je doktorica vidjela kakvi su mi rezultati i kaže, teško da ovo može da se vrati. Mi smo maltene do korak na dijalize. I onda ja sam... Bez obzira što znam sve kako ide, dođe ono, slomim se, pa plačem, pa plačem, pa plačem. Pa onda se smirim, pa kažem... Zbog čega? Pa... Ste plakali u tom trenutku? Zbog svega. Meni se sve menja. Pre svega način života. Pitanje je da li ću da dobijem bubreg. Ja nemam kod koga sada ga dobijem. Tata je već dao jedan bratu. Mama mi je dijabetičar, znači to ne dolazi u obzir. Pitanje je kada ću od donora nekog da dobijem. To je sve još neizvesno. Dijaliza zna se 3 puta nedeljno. Ja kažem u jednom, teši majku. Plačem najviše zbog majke. Koja izgubi sina. I sada sve to ponovo mora da prođe. Ja sam u principu jaka. Ja sam u principu jaka. Ako sam plakala, najviše plakala sam zbog nje. Da, menja mi se život. A onda smo seli sa trenerom i rekli kao, ti si najbitnija. Doktori kažu, ti si najbitnija, ali mi gledamo da to opravimo, što se kaže da možeš ponovo da gađaš. I kao, budi samo strpljiva. Ja vas zato pitam zašto ste plakali. Mislim, mnogo je razloga zbog kojih bi u takvoj situaciji svako zaplakao i plakao. Ali ovde se lomi... Na više frontova. Pazite, ja sam najbolja na svetu u tom trenutku. To više nije važno. A ja to sad hoću da vas pitam. Znam šta hoćete. Da li plačete zbog straha od smrti? Da li plačete zbog odricanja od sebe same? Jer pretpostavljam da je odricanje od streljaštva i od svega što ste postigli u životu i što bi mogli da postignete. Kad imam krizu, ja samo kažem hoću moj život da se vrati. Samo to. Hoću da putujem, hoću da se takmičim. Hoću da idem na sva mesta gde sam bila. Je li vam se vratio život? Jeste. Zahvaljujući donorskom organu.
i probam i često pričam o tome koliko je to bitno. Dijaliza, da, jeste pomoćno sredstvo i kao mogućnost, to sam probala da kažem moje majci, da je to jako bitno da se živi sa tim. Podnosi se teže, lakše, ali živimo sa tim. To su sve vrlo teški izazovi u životu i znate kako, kad sam vas zvala u emisiju i znala sam samo nešto o vašoj biografiji, ali postoje ljudi koji znaju i koji su znali mnogo više od mene, ali prosto nisam se nadala da je vaša priča toliko teška, ali nadasve poučna i korisna za sve ljude koji boluju od teških bolesti i koji odustanu. Nemam problem da pričam o tome. Uvek ovako odreagujem. Kad se setim toga, je ta borba baš, kaže doktorica, dok ovako plačem i pričam s njom, i onda se smirim i kažem, dobro, šta je sledeće, šta sad radimo? Se daj krvi, se radi ova analiza, ova, šta? I ona kaže, ja sad vidim sportistu u tebi. To sam htjela da vas pitam, da li ste se umorili u toj borbi? Ikada? Pa ne. Ne, ali to je prosto... To je sportista. Čak i kad sam bila sportista i kada bude loše. Znači, dobro sve ide, odem sva srećna na takmičenje, pucam bez veze. I onda plačem, ostavljam streljaštvo. A ona polovina mene pa kao, daj bre, ne lupaj, sutra na trening idemo sve iz početka. Ajdemo da vidimo gde je bilo loše, šta je bilo. E tako. Tako i ovo. Jedan deo života je bilo okej, žao mi je. Naravno, ovo je neka porodična priča, nešto, brat, pa ja, pa šta je sad to, zašto? Ajmo da vidimo šta možemo da izvučemo. Okej, dijaliza je zamena za to, dobro, živjet ćemo s tim. Doktorica kaže da, postoji mogućnost, operisat ćeš se u Beogradu, veće su šanse, donori vamo namo, okej. Nisam ni znala, ja sam kao sportista, ja sam počela da punim torbu za taj dan. Da li će onda se desi za 5 dana, za 3 meseca, za 5 godina, nisam znala. Ja sam počela da punim torbu da idem za Beograd na operaciju. Ja nisam čak ni stigla da se spremim, ja sam dobila poziv. Ja sam nulta grupa koja je, krvna nulta grupa, koja je kao malo rizičnija, odnosno ređe ili šta već, koja može samo svoju krv. Znači, od 5 tih valjda nekih parametra koje treba se pogoditi, ja treba minimum 2 ili 3 podudarnosti da imam. Tu noć su nas pozvali u klinički centar na dodatne ispitivanja, jer su ukazao taj bubreg. Nas dvoje trebamo da dobijemo. Ja sam imala tu trostorku neku podudarnost. Sad tu te detalje ne znam i nisam tela dobro. Ali to je bilo otežavajuće okolnost? Ne, to je bilo dobro. Ja imam trostorku od 5, ja imam 3 parametra koje mi se poklapaju. Ja ne mogu bilo čiji, bilo kakav baš da primim. I tu noć, znači imala sam najviše šanse ja i još jedan gospodin iz Kraljeva koji na kraju... Nešto se s njim iskomplikovalo, ali ja sam tu noć operisana, odnosno sutra dan, preko dana. I posle operacije? I posle. Posle takve operacije, kako ste doživjeli novi organ u svom telu, organizmu? Ja sam rekla, ako neko mora da ode, neka prođe ovako kao ja. Nisam imala nikakve bolove, dobro je bilo, od samog starta sve išlo dobro. Evo, pre... 16. Ja sam 14. juna operisana. 16. juna smo pravili neku žurhicu, onako, prijatelji, kumovi. Obeležili smo kao taj dan, evo, guram 9. godinu. Nisam, zato se nikad nisam vratila, jer to zahteva puno truda, puno rada, streljaštvo, ozbiljno pucanje u reprezentaciji. To je naporno. Ja ne želim ponovo da sebe izlažem takvim pritiscima. Želim da zahvalim Bogu i ljudima koji su omogućili da dobijem organ, da živim normalno, da putujem. Ja sada u klubu imamo reprezentativku našu Laru Canić koja putuje već kao reprezentativku. Evo sad ćemo za Plzen da idemo na takmičenje. Idem kao njen trener. Daće Bog da ode na evropsku u Bolonju. Tako da radim to što je nama, ono što se kaže naš trener u Amaneto stavio, da držimo klub na najvišem nivou, da radimo, da uspešno imamo sportiste reprezentativce. I ja sam se, ono što se kaže, u životu napucala. Moram da čuvam ovo što imam, što mi je
što mi je Bog ponovo dao šansu da normalno živim, da radimo i to je to. Vratio vam je život, vidite? Vratio, da. I zahvalna sam na tome. U čemu vas je još bolest promenila? Ja verujem da tu zahvalnost niste stekli tek tako. Obično se dese ili bolesti ili iz nekog razloga izazvana preumljenja, takozvane metanoe, kada ljudi se jednostavno probude iz dosadašnjeg života, iz sna i počnu da cene život. Lepo ste rekli malo čas, time ću i završiti emisiju. U čemu ste vi zapravo promenili svoj život, svoj stil posle te bolesti? Pa moja majka je mislila, kaže, pa zeznula si me. Ja kažem, što sam te zeznula? Kaže, pa ja sam mislila ti gotovo više sa tim. Jedan čoveče, ja moram da radim. Manje putujem, mnogo manje putujem, manje letim, što je nasrećena zbog toga. Promenio me, pa ne mnogo, ali samo sam pažljivija. Svaki dan praktično, ono, uveče, šta je bilo, kako je bilo, retrospektivu odradim, da li sam se nešto ja preterala, da li sam bila nepažljiva prema sebi, zbog zdravlja. Znači, zdravlje mi je sada na prvom mestu. Sve radim onako, da kažem, umerenije, trudim. Eto, zbog toga, mislim da u rečima ne ostajem dužna ljudima. Želim da im kažem ono što mislim. Da, sa poštovanjem, ali kažem ono što mislim. U tome ste se promenili? Da. Da? Da, pre hoću da... Ako kažem, ja se sekiram što sam rekla. Da ne bi nekog uvredila, više sam ćutala, više sam nervirala se u sebi. A sad hoću da kažem. A ovi, pošto me znaju, kaže, lele, ako ti sad još želiš da kažeš kakva si bila, kaže, ti si sad tek strašnija. Ali želim da kažem, ne želim više da to trpam u sebe. Hoću da kažem da ako je neko pravo, pravo, ako nije, nije. I ne sekiram se za to što kažem. To je bitno. A jel verujete da je i to delom uticalo na stvaranje bolesti, u svu genetiku, uz sve što vam je možda na izvestan način i bilo predodređeno? Pa mnogo sam razmišljala o tome, verujete. Upravo to što... Postoje određene studije, nećemo sada širiti priču o tome, da čak određene kategorije ljudi obolelih od kancera imaju zapravo psihosomatske okidače, pa onda to budu introverti ili ljudi koji sve trpaju u sebe, žene koje ne umeju da kažu ne generalno u životu i ljudima i onda dođe do raka dojke i tako dalje i tako dalje. Prosto da ne generalizujem i da ne ulazimo u medicinu, bilo bi jako neozbiljno i neoprezno. Ali ja to u tom smislu da i određene psihičke okolnosti, neka vaša ponašanja zapravo jesu i dovela na izvestan način do bolesti. Ja sam mnogo razmišljala o tome. Da čitav taj moj život i to što je moje telo pretrpelo kroz sve ove i fizički, psihički, mentalno, razmišljala sam o tome. Doktori kažu, ja u bubrezima nisam ništa znala, da kažem, nisam se bavila njima. Ja sam mislila, to organ zašto služi, da idemo do toaleta i to je, mislim. Ali to je toliko složena stvar, taj organ, da ni sami ne znamo ništa o tome. I doktori kažu da su oni jako nežni, i da sva neka druge bolesti, sva neka druge bolesti i ta fizička, možda i mentalna, da oni opterećuju se s tim. Prehlade, preko koje sam ja... Pa svi olako prelazimo preko prehlada. Ja sam bolesna sa temperaturom 39, pucala državno prvenstvo, sećam supje. Kad su me pitali da li ste vi preležali neke skoro ili nekada, te neke žešće temperature, ta neke prehlade, kore koje mogu da nabrojim svaki put gde sam. Nisam ih odležala, nisam ih zalečila i ja mislim da to ima veze najviše. Pride sve ovo, ovi pritisci drugi koji su prošli kroz mene, zbog te njihove kao nežnosti i sami organi koji su, da kažemo, jako pritajene, svi simptomi su pritajeni do zadnjeg trenutka, što je najgore. Vi ništa ne znate šta se dešava kad već gotovo, kad je kraj. Noge otiču kad je kraj.
maltene. On kao, ili je srce ili su bubrezi, obično tako kažu. Da. Ali ja kad sam već, oni su krenuli već da se urušavaju. Jedino sećam se stalno kad doktorica kaže, imamo dve mogućnosti. Može da ide sporije, može da ide brzo. Ja kažem, ja kakva sam, kod mene će brzo. Jer nekako uvek se te neke teže varijante meni dešavale kroz život i da sam morala s njima da se suočavam. Ali dobro sam prošla, dobro je išlo, brzo se sve to desilo. Kažem, ja nisam znala kada će se desiti, ali ja sam ono disciplinovana da ja spremim torbu kad dođe dotle, da oni mene pozovu da ja budem spremna. I eto, snagom misli ste... Verovatno sam tako i prizvala. Ubrzali i ishod i veleobrt. Da. Život. Žao mi je bilo što sve to moralo da se prekine, ali kad vama ponude ili napucala sam. Jer inače smo ja sam pričala sa trenerom i onako smejemo se i kao, dokle ćemo mi ovako? Ja već imam 40 godina. Ja kažem, i još taj London, najme da probamo za London, ako se kvalifikujem i odem, a bilo je realno da se kvalifikujem, sam dobro gađala u to vreme i sve to. Ajde da spucam u London, evo već stižu mlađi i tada Maksimović, pa ne znam, Andreja, pa ne znam, ovi naši. Ima ko da me menja. Mislim, nisam ja nezamenljiva, ali, Bože moj, imam toliko godina, aj malo da se smirimo, evo ima mlađih, ima ko da gađa i to. I tako se sad sve ovo desi. I samo vas preseli na drugi kolosek da vozite drugom trakom. Pa, dobro, to je sad diskutabilno koliko za, toliko i protiv i puno ste pouka izvukli iz cele priče i nastavljate svoju priču određenim kolosekom, ne u nekom, da kažem, sporijem ritmu, sporijem tempu, da, kroz sve ovo što ste prošli, proživeli, preživeli, ali sa puno mudrosti upravo iz svega toga proizašle. Vrlo sam oprezna zato što doktor je kao čim dobiješ temperaturu moraš da se javiš. Ja moram odmah lek da popim Palitrex, antibiotik, znači da ne bi, jer sve te neke male upalice, sve to utiče na povećanje tih parametara za bubreg. Desilo mi se 1000 puta spakovana sam. Koferi u hodniku čekaju, ja ujutro trebam da krenem sa našim tadašnjim reprezentativcem Andrijom Milovanovićem i ja ga zovem preko noći i kažem, Andrija, ja sam dobila temperaturu, ne mogu da krenem s tobom na pripreme, ne mogu da krenem s tobom na put. I lepo javim se u klinički, budem tamo 5-6 dana, dobijem terapiju i vratim se kući. Taj deo, znači, uvijek tu na distanci moramo da se pazimo, ali okej. Ali vidite, počeli ste da cenite zdravlje. To da, to da. Ako kažete da ste u svom životu milion preklada preživeli na nogama, što je kasnije uzelo danak, a sada na temperaturu vi već razmišljate o istoj, i to je pomak. Što nikad ne bi od unor kući ono nešto, šta imamo da popijemo i to. Ali ovo neka bude pouka stvarno za sve, mora da se vodi računa. Da se poštuje zdravlje. Da se poštuje, da. I ovako na samom kraju... Jedno pitanje, i to mi je ovako moje lično interesovanje sada na osnovu svega što sam od vas čula. Kažete, na takmičenjima morate da uz sve spoljašnje uslove i okolnosti koje su nametnute, vi morate da kontrolišete sebe, rekli smo svoj puls, um, broj otkucaja, sve ono što nose fiziološki parametri u tom trenutku. Ali u situaciji gde vi znate da je vaše sutra neizvesno, kako postižete da umirite svoj um i srce, da povučete obarač i da postignete rezultat? Pazite, kad se moj brat razbolao, mi se borimo za njega. Da li će, kako će. Kad se ja razbolim, tata je već dao njemu bubreg. Ja kažem, ja ću nekako da se snađem. Meni nema ko da pomogne. Ali ja znam nekako ću, ja sam borac, pa ću ja nekako da smislim način na nešto će da se desi. Tako sve. Tako mora pozitivno. Nema drugačije.
ovaj posao koji volim, to me vuče da radim. Paralelno stalno mislim na sebe. Čekamo tu streljanu, bit ću najsrećnija kad se ona desi. To će biti istorijski uspjeh za nas. Želim da radim u čisto. Želim da radim dostojanstveno, dostojno naših rezultata i klubskih i mojih ličnih. Želim da se bavim time i da pazim na sebe, da pravimo druge reprezentativce, da budemo uspešni, da prezentujemo grad, da budemo ono što smo inače bili, da budemo uvijek na nivou, visoko gore. A vi ste sada svesni da vas budućnost tek čeka? Svesna sam i jedva čekam. Ovu novu početak sveta. To uživam u tome. Ima puno posla, ja znam, ali uživam u tome. Zapravo, vaša sudbina je primer jedne priče koja je za roman. Ženska osoba, ali ženska osoba. Eto, pitaš, šta će žensko streljaštvo? E pa to, jače, bolje, preciznije, izdržajnija, upornija. Nema... Danas možda ne nije tako, ali sutra mora da se zapne, da bude bolje. Posle ovih sat vremena i malo više, zaista mi metak i oružje idu uz vas. Hvala. Baš ste borac. Hvala. Na samom kraju današnjeg izdanja emisije Život preko reda, evo, posvetit ću malo pažnje ekipi koja je zadužena za moj izgled. Doduše, jako teško, Lidija, vi ste me potpuno, da kažem, dekoncentrisali u nekom nastojanju da završim emisiju u nekom sportskom duhu. Sportskom duhu, ja sam daleko od sportiste, ali kroz prizmu takmičenja odveli smo ovu priču na koloseke jako ozbiljne, životne, koji mogu da se... Nadam se da mogu da izaberu i gledaoci mlađi i stari, mogu da izaberu i sport, mogu da izaberu život, mogu da izaberu borbu, mogu da izaberu i istrajnost. Tako da ima šta da izaberu. Uvek. Miracle kozmetički studio, Trg kralja Aleksandra, broj 2, 7 sprat. Telefon 018-42-51-580. Profesionalno šminkanje, vrhunska nega lica i tela, manikir, pedikir, masaže, najmodernije frizure i nega kose. Probala sam od svega toga pomalo i to mi zapravo i daje za pravo i sigurnost da vam predložim da ih posetite. Uskoro nastavljaju sa radom u novom ambijentu koji će biti još prijatniji i prijemčiviji za naša ulepšavanja uz promenu frizure. Vrlo često se podvrgnem takozvanom mezopenu koji je jedna jako blaga metoda uz masažu da ispravite nešto od bora i da osvežite svoju kosu, naročito u letnjem periodu. Rekoh kožu ili kosu, svejedno, znači tretmani su podjednako važni i za kožu i za kosu, a stručne dame se podjednako bave svim entitetima na ženskom telu, pa ih posetite. Hit Fit, salon za elektromasažu, bulevar doktora Zorana Đinđića 2/1/1 na Crvenom Pevcu. Telefon 060-66-44-174. Kavitacija, vakum, limfna drenaža su samo deo palete njihovih usluga sa najpovoljnijim cenama u gradu. Zakažite svoj tretman na vreme. Ja sam se radi smanjenja obima upravo podvrgla kavitaciji limfnoj drenaži i mogu vam reći da su zaista čudesni rezultati bez odricanja od omiljenih poslastica. Kad primetite da se sužava obim, onda to bude onako posebna radost i satisfakcija u sve to. I gel lak, Hit Fit, salon za elektromasažu, posetite ih, bulevar doktora Zorana Đinđića, odnosno Crveni Pevac. Zahvaljujem se ekipi koja brine o mom izgledu, zahvaljujem se vama. Lidija, želim vam puno uspeha. Malo je reći da ste ga zaslužili. Drago mi je što ovom vašom životnom pričom zaokružujem jednu celinu pred letnju pauzu, jer ovo će biti emisija koja će dosta puta biti reprizirana kao jaka,
jaka, jako poučna, sadržajna, kao priča od koje sam očekivala da bude više, kao što rekoh malo času, onako vrlo nevešto u sportskom duhu. Znam da znate šta sam htjela da kažem. Najmanje sam očekivala da ste vi žena koju je život visio o koncu, ali eto, prevare nas prvi utisci. I kao što rekoh malo čas, ostajem pri tome da zaista oružje ide uz vas. Dokazali ste svojom pričom i svojom sudbinom da zaslužujete uspeh i da ste dobitnik, ne samo na polju sporta. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama. Ja sam gotovo sigurna da jesmo čekala evo punih 5 godina, još malo, da se sretnemo u ovom studiju, toliko postoji ova emisija, ali znam da će posle početka rada streljane biti mnogo povoda da budete ovde u studiju zbog sve dece i svih talenata koji zaslužuju da budu u vašim rukama i da ih vodite do olimpijade. To je naša misija, bit će nam drago i jedva čekamo. Hvala na pozivu vama. Bilo je malo plačno, malo smo se smijali, ali sve u svemu to je bio život. Da, baš tako. Život preko reda. Nije slučajan naziv te emisije i puno biografskog i za mene i za moje goste. Kao što rekao, gledali ste Život preko reda. Napravit ćemo jednu kraću pauzu, a onda nastavljamo druženje sa novim gostima ili novim starim gostima kroz neke nove teme. Znam da vam je ovo druženje sa Lidijom Mihajlović danas, kao što rekoh više puta, bilo poučno i značajno, naročito za one koji se bore za život, pa uče usput da ga cene, da vrednuju svoje zdravlje i da poštuju i zdravlje i sebe. Predstavila sam vam Lidiju Mihajlović kao sportistkinju, ali pre svega kao čoveka koji je tražio od Boga da mu život vrati i dobio ga nazad. Vidimo se. Prijetno.